Nije bilo mira. Miljana Kulić i Lazar Čori Zola juče su spustili loptu i odlučili da boravak u reality nastave bez svađe. Međutim, danas je došlo do novih problema i bivši par je otkopao ratne sekire i to brže nego što je bilo ko mogao i da zamisli. Njih dvoje su ponovo napravili haos i jedno drugome bacali stvari u jezero. Obezbeđenje ih sve vreme pratilo stopu kako ne bi došlo do fizičkog obračuna, a garderoba i obuća je htela svuda, pa je manju šivunocima zbog njihove svađe bilo demolirano. Miljana je u jednom momentu čak i vršila, kako da se izrazimo, znate već šta, po Zolinoj garderobi. Kako bi dodatno napakostala Zoli, Kulić je krenula da radi to po njegovim stvarima. Nakon haosa Miljana je otišla u hotel kako bi odspavala, Zoli nastavi da je provocira pa joj stavi do znanja da nema odmora. U jednom momentu je Zoli izbacio iz prostorije te ona uzela svoje stvari i posteljinu pa otišla u belu kuću dok je on pratio stopu. Verujemo da se nakon ovog izbacivanja iz hotela strasti neće smiriti, ali se isto tako nadamo da će sve biti pod kontrolom i u najboljem redu do kraja.